Poštovani gledalci, večeras i na festivalu Zlatni glasovi, Aleksandar Radovanović, Arton, Stuttgart, naš saradnik, zaista izuzetan, puno pesama dolaze iz tog studija u Sezam produkciju. Aco, dobro večer, dobrodošao u Beograd i eto u našu produkciju. Dobro večer za sve gledalce i tebe isto. Pa evo, šta da kažem. Uradili smo puno pesme za Sezam. Ja... Dragica, pretežno Dragica je radila i ne znam koji je bio, i Dušan je bio i Suada, Karišik i još neki puno su bili, pretežno svi za Sezam. Pa zna se, najbolji sa najboljima, najbolji studij u Nemačkoj i najbolja kuća ovde. Ja radim muziku i aranžmane i celu produkciju. Cela produkcija, znači mix, mastering, sve. Ja se nadam da će saradnja trajati i da ćemo nastaviti u obostrane zadovoljstvo i saradnju. Hvala još jedan put i da si živ i zdrav i puno pesama da izbaciš još. Najbolji s najboljima.